čast i hvala vam što ste danas izdržali sa nama ovaj toplotni udar i udar dobre energije. Poslate sa ove scene večeras samo za vas. Ipak smo se baš zbog vašeg aplauza trudili, topili danima i nije nam teško bilo. Jer mi, Abraševićevci, ipak najveću tremu imamo upravo ovde u Palanci pred vama. Sada kad smo aplauz dobili više puta večeras, sve se isplatilo. Današnjoj stanici, neslučajno je nazvano je sećanje na koje ste vi zaustavljeni u prolazu kako bi se svojim prisustvom ovekovečili vreme uloženo u stvaranje zajedničkih uspomena, sačekala vas je, kao i uvek u našem šoru, pesma i igra. Bili ste tu dok smo još učili osnovne korake, nespretno oblačili nožnju. Oblačili nošnju, hvatili prve taktove ove umetnosti zvane igra. Bili ste tu da podržite neuspehe, da zajedno tugujemo, da verujete u nas i u ljubav koju smo tkali zajedno u ovu našu palanačku kuću u Abraševiću. Zaneti lepotom stvaralaštva, shvatili smo koliko možemo i da nema granica. Radili smo posvećenije uz ogroman trud i zalaganje, a onda su uspesi počeli sami da se nižu. Jedan juče donosimo iz Valjeva, ja bih zamolio ovom detu. Srebrna plaketa i drugi u Republici Srbije, mislim da nije mala stvar. Hvala vam ovo. Čast je biti umetnički ovako da sam. Da, kao i sada, bili ste tu da podelimo sreće za osvojeno odličje, za nove ideje, nove projekte. Hrabro ste uzdizali ljubav prema igri, prema tradiciji iznad svega i tako već 40 godina. Neizmjerno vam hvala na nesebičnom davanju, dragi moji Palančani. Potrebalo bi kada bih nabrajao pojedinačno svakog ko je zaslužen i zbog koga sve danas možemo da se dičimo onim što smo postali. Neki koje ne smem, a da ne spomenem, jer bi trebali da stoje do mene upravo sad, su trenutno moji najbliži saradnici koje bih zamolio da mi se pridruže ovde na sceni, baš ovde pored mene. Ranisavljević Zdravko, Nešković Nemanja, Ivošević Ruža, Milivojević Zorica, Pejović Ivana, Štajn Maja, Ramić Ksenija, Radanović Svetlana, Virak Aleksandra, Todorović Zorica, Vukodinov Strahinja, Žiklavski Ljiljana, Sanja Rakita. Bez vas ne bi bili ovo što jesmo. I to je tačno tako. Mislim da bih trebao večeras samo još da pomenem ljude koji nesebično rade i koji su nam pomogli da snimimo ovaj spot. Zajedno smo Rašlija, Brašević i mi sa našom porukom večerasnog koncerta Nikola, Željko i Radovan. Ja bih zamolio da se pridruže ovde na sceni, koji nesebično promovišu Palanku svojim radom, samo da ih vidim nekaj. Nadam se da su tu nekde. Nikola, Željko, Radovan.
Ali složit ćete se sa mnom, mislim da ipak najveće pohvale zaslužuju oni koji su u svojim nogama na probama pomerali farbe, pomerali granice izdržljivosti, granice nemoguće, kao i večeras, oni koji su se čvrsto držali u polu kada je bilo najteže ostati u njemu, koji su se vraćali svojoj tradiciji uprko životu koji ih je sustizao, trpeli svoje umetničke i vredno radili kako bi naše ideje očekivanja ispunili. Hvala vam, gospodo igrači, mladi i oni malo stariji, gospodo muzičari. Hvala vam na srčanosti, trudu, što ste nas pomno slušali i na smelosti da ostajete i da se vraćate u Abrašević, koja je uvek vaša kuća. U pojedinim momentima smo i grešili jedni prema drugima, prevazilazili smo greške i sve zaboravljali, ostali verni jedni drugima u igri. Hvala vam od srca. Bitno je da je danas kao i uvek naša stanica sećanja puna. Da su na nju svratili i gosti iz Subotice, Sombora, Bača, Beograda, Novog Sada, Valjeva, Bora, Kostolca, Beočina, Vrbasa, Kikinde, Banja Luke, Maribora, ali iz daleke Kanade. Da, draga publiko, lepo imati takve prijatelje. Hvala vam. Da li neko želi da se obrati? Svetlana, izvoli. Upravni odbor Srpskog asocijacije Oplenac iz Toronta. Dobro veče, ja sam tako puna emocija, ne znam kome da se okrenem da pričam. Igračima, publici. Znači, moja je čast i dužnost u ime organizacije koju zastupam, Srpska kulturna asocijacija Oplenac iz Toronta, mislim sa Agije iz Kanade. Izvinite, ja ću početi da plačem kao Saša. Ne mogu da uhvatim vazduh. Ovu energiju koju sam večeras videla, odavno sam videla, meni su rekli da vam poželim puno sreće u ime naše asocijacije i ja, nakon ovoga što vidim, apsolutno ne sumnjam da ćete vi slaviti 60 i 80 i ova dečica ovde istogodišnicu, svaka vam čast. Ono zbog čega sam poslata ovde. Naša asocijacija Oplenac želi da se zahvali Abraševiću na maloj ili značajnoj pomoći u realizaciji našeg godišnjeg koncerta, koji je bio u maju mesecu ove godine u Mississaugi, u radu iz koga dolazim, i da vam se zahvali što ste mi na par meseci prošle godine pozajmili svoga tehničkog direktora, velikog umetnika, velikog čoveka i mog ličnog prijatelja. Hvala Svetlana, nekde prosti još. Gužva je na nas u stanici i zbog toga se svakog dana na njoj otvaraju nove linije, stvaraju nova poznanstva, čekaju novi prelozi za ko zna gde sve. Neki od nas će otići, ali će za sobom ostaviti neizbrisive tragove. Njihovo parče duše, predato igri i tradicije, ostaće tu, među zidovima kuda, a kao podsjetnik da su nekada živjeli za njega. Abrašević je pustolo, lutalica belosvetska, mangup nestojeći, ne drži ga mesto. Gde god da ode, pusti koren u ljudska srca. I treba će nam veća prostorija od ove, da se svi odasvud smestimo, a potom i zaigramo ono naše veliko, velikačko Bačko. Rumenih obraza, radosnih lica, raspevanih grla i razigranih nogu, navršavamo i ovaj jubilej. Bili smo tu i bit ćemo tu u izmenjenom ili osnovnom sastavu. Trudit ćemo se i u buduće da vas osvajamo mozaikom lepote naše tradicije
i budimo vam one nostalgije u srcima koje ste nesvesno pozaboravljali. Naš uspeh će se ogledati na vašim licama, na suzama u očima koje će se pojaviti dok sabirate uspomene upravo na našoj stanici zvanoj sećanje. Hvala vam. Vi koji ostajete, rastite i dalje sa Abraševićem. Vi koji odlazite, hvala vam što ste deo nas bili, bar na momenat. Samo malo da ga prekinem. Ovo je mala tegla. Sad ću ja da počnem da plačem. Mala tegla prijateljstva. Jako mala u odnosu na prijateljstvo širom sveta koje Saša ima. Sale, 365 dana, jedno po jednu i lagano. Izvolite. Prosto, ponosni smo svi mi što smo deo kuće Abrašević. Izvoli, deca Abrašević. Od malih do velikih. Sad zamolio samo da nam pomognete da nešto zajednički izvedemo. Čika Gliša Mihajlov i njegov sin Branislav Mihajlov napravili su jednu pesmu koja je svima nama draga. Možemo, nemojte.